Došao sam u situaciju upravo zahvaljujući toj dobuci, do učenju, proučavanju tuđih iskustava, da sve više prepuštam drugima odgovorne poslove i da s druge strane čak kad sam prepoznavao kod tih ljudi kojima sam ja poklonio poverenje da vode neke poslove koje pripadaju rukovodiocima, da njih upozoram da i oni moraju neke poslove da delegiraju drugima. Vrlo je važno da sve poslove koje mogu da koje vi obavljate, koje može da obavlja neko sa, da kažem, manjom vrednošću sata ili zarade, da to prepuštate drugim. Jer vi morate dajete doprinos tamo gde ste najbolji.